Jel može? Ajde. Jedan po jedan u kolonu. Pre start trke sve je ličilo na pravo takmičenje. Podmazane skije, utegnuti vezovi i obraćanje delegata takmičenja koji, da li zbog profesionalnih obaveza ili zato što sebe ne smatra veteranom, nije skijao. Delegat treba da se sa svima porazgovara na temu kako su, šta rade i tako, i da li su spremni, i da oceni da li može da on se spusti po ovoj magli i po ovakvom nezgodnom snegu. Niz padinu se prvi osmelio najstariji, 72-godišnji Andreja iz Pančeva. Naučio je da skija u 50. ali ne namerava da odustane. Ko voli skijanje, on dolazi redovno. I tako, mada je onda bilo i starijih, sad vidim da nema, da sam ja najstariji. I skijanje je jako dobar sport, nema kraja. I ova staza je dobra, odgovarat će mi još neku godinu. Nisam se takmičio povodavno, tako da pre jedno 40 godina sam zadnji put. Ovo mi je... Šta očekujete danas? Pa da prođem, ne povređem. Sasvim slučajno sam danas ovde i onda su me prijavili da se družimo i da nam bude fino. Danas je samo rekreacija, druženje i provod. Ali ipak imate posebnu kapu. Pa, to je ljubav, da uvek malo bude nešto atraktivno na stazi. Švajcarske skijaške staze, za koje kaže da su najbolje na svetu, Zlatiborskim je ove zime zamenio i Saša Miladinović, koji u ovoj zemlji živi već 30 godina. Zabava je perfektna, ljudi su fenomenalni, ovo je nešto što bih ja u svakom slučaju ću da podržim ako bude mogao, znači na bilo koji način, i bilo bi mi drago, normalno, ako Bog da i iduće godine i u buduće da dolazim tu. A takmičili su se u Veleslalomu, izazov je bila staza sa 19 kapija koju je postavio trener alpskog skijanja iz Slovenije. Naravno, trebali smo uzeti u obzir da rekreativci fizički nisu najbolje spremni, tako da smo sigurnost postavili na prvo mjesto, a na drugoj strani trebamo da se pohvalimo da su svi završili sa prvom vožnjom, svi živi i zdravi, već su na druženju uz piće, hranu. 40-ak ljubitelja skijanja iz regiona treći put na Zlatiboru okupio ski klub Čigota. Bile su spremne i medalje i pehari, ali je najveća nagrada nešto drugo. Nagrada nama svima je da se družimo i da smo tu na okupu, da nastavljamo tradiciju i da svaki iz godine u godinu sve nas više i više ima. Oni vole skijanje i za vreme ne mare ni kada je prognoza, ni kada su godine u pitanju, pa možda već do godine budu uvedene i nove discipline. Dobro, da skijamo u paru, da se uhvatimo za ruke i da siđemo jednu kolektivnu vožnju. To još nije bilo, nova disciplina. I mi ćemo da se potrudimo da uvodimo neke novitete. U ostalom, ove godine prvi put žene učestvuju, tako da je to već plus. Mi smo šampioni.